Sad je može. Dobro, ako možeš zašto na autoput. Nemoj. Zašto? Kada voli, on ne voli kad sve. Niti nemoj. želi, niti sme. U ljubavi su pravila. Upali ovdje zeleno. Ljubav jednako ti i ja. Su ne mogu da budu više od dvoje, jer sve u vodu pada kad postoji troje. Što ti govorim koja je brzina? Može. Govorit ću ti na svaki 20. Od 100.
malo je.
se dogovorili. Izbjegni far ako možeš. Gdje ste mi bili, Keo? Pa na drugi ulaz, tamo vas čekamo. Sad s nama.
Znaš šta to ti? Niš drugo. Ej, nek sedam s tobom do tamo. Samo tišina da bude sad. Tišina, tišina. Ti pređi ovdje preko, ja ću tamo da ga zapojim, znaš, odande.
Isključi. Nemoj mene da snimaš, jebote. Pričaj, malo krenu. Za mikrofon, a? Imaš ovako, ima dva modela, američki i evropski model. Američki model ide do stotke 4,1 sekundu. Iskinuta mu je blokada, što sam evo radio na ovom. I ide 298 sam ga vozio, mogao je 300 lijeve, morao sam da kočim. A ovaj drugi evropski model ide 4,8 do 100 i nešto je malo sporije, odnosno ide 270 do ne znam koliko sekundi, možda jedno. Ga ne mogu da setim, a do 200 ide 12,5 sekundi ovaj model. Do 200. Šta još da kažem? Dimenzije, gume, zapremina motora. Zadnje gume su 335, 35-17, prednje 275, 40-17, 8000 kubika, 410 konja. Šta još? Zadržite su. Gdje si što snimali u mene? Čekaj, malo bez naučnika. Snimalo bez naučnika. Nemoj zezdaš. Neće da ludno, svi nas čekaju u priču. Koliko bi sad?